Vi ste ovo, znači konačno... Teodori Boži, dobro se u svoje vreme, dobro je, granulo sunce, bolje je, su bolje. Ste meni. Ste vi napravili strategiju, plan, sve šta, kako? Bio je, da, Milanče i dolazio je Varatković, on je arhitekta koji radi isto za njih. Tako da smo i precrtali šta ćemo da radimo posle ono dodatno, šta će da se sredi, znači, ono, šta je po projektu, to će odraditi oni, šta je naše, to ćemo mi, ali sve u saradnji, mislim. Važno da je ono naša poseta koja je bila ispunjena i onaj dogovor koji smo dali, da, januar, sada upravo se realizuje, 1.700.000, ako se ja ne varam, je obezbeđeno za ovu divnu porodicu. I verujte da smo radosni mi, da se jedno radovi.